Ćao svima i dobrodošli na naš kanal. Danas imamo za vas nešto vrlo zanimljivo, jedan odličan proizvod, to je Zhiyun Smooth Q3 Combo gimbal ili stabilizator za mobilni telefon. Ovo je jedan vrlo popularan proizvod u posljednje vreme, ali mnogi vam ne kažu sve detalje vezano za njega i ekskluzivno mogu da tvrdim da nijedan od kanala, čak ni onih na engleskom jeziku, nije pomenuo stvari i mane koje ću vam ja predstaviti danas, zato ostanite uz ovaj naš snimak kako biste vidjeli sve što treba da vidite o ovom gimbalu i odlučili da li je on prava stvar za vas i da li da ga uopšte kupujete. Naravno, zamolio bih vas i da se prijavite dole na dugme subscribe ili prijavi se na kanal kako biste nas podržali. Ako vam se dopao ovaj video, naravno kliknite ono čuveno dugme sa palcem gore. Eto, sad idemo na unboxing, na brzaka, da vam pokažemo šta je u kutiji. Dakle, evo opet kako ta kutija izgleda. Znači, što se tiče prednje strane, znači sa ove strane i tako dalje. Nijema tu ništa nešto značajno. Da opakujemo mi. Znači, unutra dobijate brzo uputstvo za montažu, garanciju koja je naravno strana, dobijate neku drugu kada kupite na našem tržištu od firme koje ste kupili, dobijate ovu zanimljivu torbicu koja je za nošenje. U toj combo varijanti dobija se ova torbica, kao što vidite. Iskreno ja nju koristim samo da skladištim ovaj gimbal, jer ako ga nosim tamo negde gde bi snimao u torbici, onda mislim to uopšte nije toliko kompaktno koliko bi trebalo da bude za jedan mobilni telefon. Dobro, to je što se tiče toga. Znači, šta još dobijete? Znači, dobijete sam gimbal, dobijete mali stativ ili tronožac, kako god hoćete. Unutra ovde dobijate uputstvo, kabel za punjenje koji je USB-C tipa i dobijete strep mali da ga zakačite ako želite, to je trakicu, i dobijete jednu kao VIP karticu koja vam omogućava da se pretplatite na Zhiyun aplikaciju, odnosno ZY Chemi aplikaciju, koju ću vam kasnije malo reći šta i kako, da se prijavite na godinu dana besplatno, pa posle možete da platite ako želite te neke dodatne opcije koje ona daje. Evo samog gimbala. Kada ga uzmete, već možete primetiti prvi problem. Ovaj šraf ovde koji bi trebalo da fiksira, gledajte sad, znači okrenete, hop, spada, a šraf je pritegnut. Znači oni to su naveli kao da ima šraf da pritegne ovu vertikalnu ruku, da kažem, vertikalnu ručku, ali uopšte ne priteže kao što vidite, znači kao da ga i nema. Mislim, stvarno, jako je glupo što Zhiyun reklamira to kao neku inovaciju, a ono zapravo ne radi ništa. Evo kad skinete sam šraf, možete vidjeti kad pogledate, znači po samoj poziciji tog šrafa i šta on radi, znači šta bi on u stvari trebalo da radi? On bi trebalo da priteže ovde. Znači da priteže i pojačava pritisak na ovaj slajder, da kažem, na ovu kliznu šinu, ali on to uopšte ne radi. Oni navode u uputstvu čak i da ne možete u potpunosti pritegnuti i da i dalje možete pomeriti, ali da zaista možete pomeriti potpuno isto kao da šrafa i nema, to je stvarno jedna velika glupost, jedan veliki promašaj Zhiyuna koji se nadamo da će ispraviti u nekom od sledećih izdanja. Znači to je, eto, prva mana o kojoj vam niko ništa neće reći na drugim kanalima. Ja sam odgledao pa jedno 10-15 reviewa takozvanih, odnosno recenzija ovog uređaja, niko vam to neće pomenuti. Znači, ovaj šraf, zaboravite, ne služi ničemu, možete ga držati blago pritegnutog čisto da je na landara, ali ovo je recimo jako smarajuća stvar, što on kad ga spakujete, znači samo ovako izleće. Dobro, toliko o tome. Znači, kako ga rasklepate, ovo izvučete dok ne čujete ovde klik, znači dok ne uđe u jednu žabicu, umesto da su napravili pametno još jednu žabicu ovde, da ga vratite i da on legne u žabicu, umesto da ima ovaj šraf koji ničemu ne služi, eto, oni se nisu toga setili.
U ovom pakovanju zaključan vam je i ovaj držač za telefon, zaključana je ova tilt osa, da kažem, odnosno tilt motor. Da biste ih otključali, idete na desno. Znači, što bi rekli u smeru kazaljke na satu, evo sad je otključana, isto to uradite na desno i sa ovim držačem za mobilni telefon. Sad ću vam pokazati na brzaka kako sve to da osposobite za rad. Znači, evo, imam jedan mobilni telefon koji sam pripremio. Ovo vam pokazuje smer u kom treba da stoji kamera fotoaparata, znači ona treba da ide s polja ovamo. Znači, ubacite u ovo, evo ga. I sad, blago ga izbalansirate čisto da ne ide mnogo levo-desno, ali u principu motori su dovoljno jaki da sve to drže. Ok, sada, sledeće, kako da ga dovedete u radnu funkciju, da kažem, imate ovde, evo ga, taster za uključivanje sa zadnje strane, kada ga duže zadržite, on će se uključiti i automatski će telefon postaviti u ovaj uspravni položaj, kao što možete sada da vidite. Znači, telefon stoji ovako uspravno. E sad, morate instalirati aplikaciju koja se zove ZY ili ZY Cami, koju skidate sa Google Playa ili sa App Store-a. I kada nju instalirate, evo je ovde, znači izgleda ovako. Kada u nju uđete, onda imate opciju da sad eto vidite mene, pošto je okrenuta ova kamera, ali ako hoćete da okrenete na prednju kameru, onda samo pritisnete 3 puta i evo ga okrenuto sada na prednju kameru. Ok. Dobro, sad idemo redom da vam objasnim za sve tastere. Znači, evo ga ovde taster za uključivanje i isključivanje. Kada ga duže zadržite, gimbal će se uključiti. To znate po ovim zelenim tasterima. I postavit će telefon u uspravnu poziciju. Evo, kao što vidite sada. Ukoliko stisnete samo jednom kratko taj isti taster za uključivanje i isključivanje, dobit ćete nivo baterije, koji pokazuje treptanjem ovde. Znači, meni pokazuje sada trenutno 3, znači od 4 nivoa napunjenosti baterije, meni je tu negde između drugog i trećeg, jer kao što vidite nekad pokazuje 2, nekad 3. Dobro, znači, skoro svaki od tastera ima dvostruku ili trostruku funkciju, ovo je za paljenje i gašenje, možete paliti i gasiti ili proveravati nivo baterije. Znači, idemo dalje. Sledeći taster je ovaj koji se nalazi ovde, znači to je kao trigger taster. Njime, evo šta radimo, znači njime možemo uključiti praćenje objekata, znači stiskom jedan put na njega uključujemo praćenje nekog objekata koji se nalazi tu ispred nas i onda ga možemo pratiti, to ću vam pokazati kad uključim tu samu aplikaciju. Dvoklikom, evo ga dvoklik, postavljamo telefon u početnu poziciju, šta god se desilo sa stabilizatorom, i troklikom menjamo iz uspravne portretne orijentacije u takozvanu landscape ili orijentaciju paralelno sa podlogom, znači za klasično snimanje videa, a ovde imate onu foru za TikTok ili za neko snimanje ili nekog portreta, fotografije ili tako dalje. Dobro, znači to je što se tiče tih tastera. Idemo dalje. Ovde se nalaze zoom tasteri. Sada već hoću da uđem u aplikaciju da bi vam pokazao, samo da otključamo čudo. Kako smara. Zašto mi ne radi Face ID. Dobro, znači nebitno. Ok, da, evo smo sad u aplikaciji. Znači, ovako. Vratimo telefon ovako, ili ovako, ili vratimo ga u početnu poziciju, naravno on je sad tu napravio i neki print screen, opasno me zajeba, inače na izrazu, ali dobro, mislim na kraju ćemo se izboriti sa njim. Idemo dalje. Znači ovde sa strane sam rekao zoom taster, naravno to je digitalni zoom, sad vidite još jednu glupost, znači napravili su da
wide zoom je gore, a telezoom dole. Znači, ako hoćete širi kadar, stiskate na gore. Mislim, što nema smisla nikakvog. Logično je da ako telezoom idete ka napred ili na gore, potpuno logično, znači dok ovde kod njega morate ići na dole. Što se tiče te funkcije, očigledno na ovom telefonu koji je iPhone XS nije podržana, ali na drugom telefonu, na kom sam probao, na iPhoneu 12, to se svim normalno radi. Uglavnom, potpuno obrnute komande za wide i telezoom, znači to je naredna zamerka. Idemo dalje, ovde imate mod taster, znači menjate način rada. Prvi način rada je pen follow takozvani, gde bi trebalo da je samo aktivna ova osa koja pomera telefon levo-desno, a da su zaključane osa koja ga rotira i osa koja ga tiltuje. Sad tu dolazite do jednog novog problema ili jednog nove mane o kojoj možda nisu mislili. Znači, trebalo bi da sve vreme aparat, hoću reći, telefon stoji pod 90 stepeni u odnosu na podlogu dole. Sad gledajte, znači ja sad kad krenem napred, evo, već je prestao da stoji pod 90 stepeni i iskrivio se. Što je još iritantnije, kad ga vratite, on se nije vratio u početnu poziciju, nego morate dvoklikom na ovaj trigger taster da ga vratite u početnu poziciju. Što je jedan veliki idiotizam po meni. Znači, okej, ja sam razbijao glavu pokušavajući da shvatim zašto neće da odradi ovaj pen follow normalno i onda sam došao do zaključka zašto. Evo sad ću vam pokazati. Ovdje imate joystick kojim pomerate, evo, ugao, koji takođe radi u suprotnom smeru od ovog koji je sad, a srećom pa možete ga obrnuti u meniju što ću vam pokazati u aplikaciji. Ali gledajte sad, znači, vi kad idete, kako bi trebalo u stvari, kad idete na dole, znači trebalo bi da on ostaje pod pravim uglom na podlogu. Sad u čemu je problem? Problem je u tome što kad vi, evo, idete do nekle, evo dokle može ići, dokle može da se tiltuje ta osa. Znači on uopšte ne može da napravi ceo krug, to jest ne može da napravi ni celih 90 stepeni po meni, na jednu stranu, znači na jednu stranu je vrlo limitiran. I zato kad ga vi, evo, resetovat ću ga na početnu poziciju, kad krenute da ga tiltujete ovako, evo, do ovde prati, sad više ne prati. Znači, ako hoćete da napravite neki klasičan snimak u smislu tog praćenja pen follow, ajde da ga stavim u landscape orijentaciju, znači morate da se saginjete i vi i vašom rukom da idete dole, jer jednostavno ovaj tilt motor to neće uopšte ispratiti. Znači, to je jedan priličan minus za mene, možda to vama ne znači previše, ali eto, meni je vrlo iritantno. Što se tiče ovog mod dugmeta, tu naravno menjate modove. Sledeći mod je lock. U lock modu su sve ose zaključane, telefon ostaje u položaju gde je bio, ali gledajte, opet nije ostao. Evo, znači nije ostao. Definitivno nije ostao u modu u kome je trebalo da ostane. To jest u položaju u kome je bio i sad moram da ga opet resetujem. Znači, nemam pojma kako su to zamislili, ali nijedan od ovih modova ne radi baš kako treba. Sledeći je follow mod, on je najjednostavniji za upotrebu. Znači, gde uperite, znači kreću se sve ose osim roll ose, znači horizont drži pravim, ali gde god uperite telefon, on lepo isprati. Ja najviše koristim za ovaj stabilizator i telefon. Ovaj mod, jer jednostavno nerviraju me ove limitacije, da kažem, odnosno ograničenja koje ima za ove ostale modove. Sledeći mod je point of view, tu vam rade sve ose. Znači možete da se igrate, da krivite horizont, da radite šta hoćete. Tako, evo kao što vidite. I sledeći je vortex mod. U vortex modu možete da radite one fazone da rotirate, evo, znači praktično na opačke donekle, ali opet ne ide do nule, da kažem, ne ide celu rotaciju, što je navedeno u specifikaciji, ali ne razumem zašto. Ajde, na ovu stranu ide kompletno i više. Tako da, ajde, u ovom modu možete ostvariti ono što želite, bez obzira što na jednu stranu ne ide do maksimuma. Sad ću opet da ga vratim. Sad, to je kada kliknete jednom mod button. Kada kliknete dva put mod button,
odnosno dugme, mod dugme, dešava se da se vraćate unazad, na levo, što se tiče ovih mod načina rada, što nije loše, jer ako se, recimo, nađete na nekom ovdje u sredini, pa vam je bliži na levo, znači 2 put kliknete, znači jednim klikom idete na desno, menjate modove, vidite to na ovoj lampici, na desno menjate modove, a duplim klikom na levo menjate modove. Eto. I kada zadržite duže mod dugme, pa pustite, prelazi u sleep režim, odnosno motori više ne rade, da biste uštedili na bateriji, ovde trepću lampice, da biste ga vratili u režim rada, isto zadržite mod i vraća se u prethodni mod rada u kom je bio. Vidite ovu zelenu lampicu iza ovog palca. Dobro, znači sad idemo na ovo record dugme. Ono naravno kada ga jednom stisnete, zavisno da li ste u video režimu ili foto režimu, počinje snimanje videa ili fotografije. Kada ga 2 put kliknete, menjate, trebalo bi da se menja sa videa na foto režim, što nije. Da, nešto sad opet zezam. Sad ćemo da vidimo. Znači da ovako, neće sad da pokrene ni video. Eto vidite, znači problematična aplikacija i problematičan uređaj, generalno. Ja ću sad da ga isključim, pa ću ponovo da ga uključim, da vidim da li će se nešto promeniti. Namerno neću da sečem ove delove iz snimaka da vidite kako pravi probleme u radu. Eto. Znači, ajde sad da vidimo. 1, 2, 3, da pređemo u landscape režim, mod je pen follow, da li će da uključi video snimanje? Neće, svaka čast. Znači, da li će da pređe? Neće. Dobro, da mu promenimo mod, da vidimo sad, video, ništa. Znači, dobro, da radi, kako bi trebalo da radi, jednom kada stisnete uključuje video ili foto snimanje, 2 put kada stisnete menja iz videa u foto režim snimanja i 3 puta kad stisnete vam menja sa prednje na zadnju kameru, odnosno prebacuje na onu selfie kameru. Eto, to je da me više ne nervira i da ne gubim vreme na to. Idemo dalje, znači to sam objasnio, ovo je joystick taster, kao što mu i sama namena kaže, odnosno ime kaže, možete pomerati na gore dole i levo desno kompletno aparat dok stoji na gimbalu. Ovde vam je ulaz za USB punjenje, USB-C ulaz, dole imate onaj navoj za onaj tronožac ili da ga zakačite na neki stativ. Eto, to je to što se tiče tastera. I još šta hoću da vam pokažem, to je sama aplikacija. Ako mi dozvoli išta. Znači u aplikaciji imate da uđete u ovaj auto mod i možete da pređete u manualno podešavanje parametara, što nije loše ponekad, kada vam to zaista treba. Idemo dalje. Znači ima ovu opciju gde birate kvalitet video snimka, naravno u skladu sa tim šta vaš aparat može izvući sa svoje kamere. Samo da vidim da li imaš nešto drugo, nema. Znači, sledeća opcija su razni efekti gde možete snimati sa onako ispegljanim licem i tako dalje, vidjet ćete tu šta vam je zanimljivo da radite. Znači ovdje imate razna podešavanja, blic, mikrofon koji ćete koristiti, da li će da se vidi ovaj grid, znači balans belog recimo, kako će da... sad ovo gesture control ću vam pokazati na kraju. Znači ovdje su podešavanja gimbala, da li trčite sa njim, hodate i tako dalje, imate njegovu kalibraciju koju sam vam pokazao. Ovde da obrnete smer rada džojstika, što sam ja obrnuo, što je logično da bude ovako ako sam ja stavio sada. I general, tu su razne stvari kao firmware i ostalo koje možete updateovati i tako dalje. Dobro, ja ću sad izaći iz ovoga, pošto je totalno poblesavio, vidite da čak ni ekspoziciju ne reguliše, zato što sam ja ostavio na manualno, ovo jeste moja krivica, a sad sam ga vratio na auto, dobro, sad, barem to radi, trenutno. Da, ovo je jedna važna opcija. Znači, kada ste u režimu,
da vam je okrenuto na prednju kameru, što ne mogu sad uopšte pokazati jer nešto neće da pokrene, da okrene na prednju kameru, ali prvo možda sad, vidim šta je problem. Znači on je totalno se zbunio gde treba da stoji kamera. To je gde treba da stoji fotoaparat i zato neće da uključi snimanje. Samo da im sad, neće ni sad, zabavamo nešto, nema veze. Znači, ovako, ovde kada uključite ovaj simbol ručice na on i kada okrenete u portretni režim, ma svejedno u stvari portretni ili escape režim, nego je bitno da bude ona selfie kamera okrenuta ka vama, možete pokrenuti automatski praćenje lica i snimanje podizanjem ovako dlana ispred kamere. Pokušat ću to da vam pokažem, da vam nasnimim naknadno kada završim ovaj segment videa, da biste videli kako to radi. Što se tiče ostalih funkcija, imate jednu lepu opciju, a to je ovo dodatno svetlo koje ima, znači držite malo duže, ono se uključi i ima 3 nivoa koje menjate tipkanjem na njega i koje se može čak i rotirati na suprotnu stranu, evo ga, da osvetli na tamo. I tada možete isto menjati njegove nivoe ili ga isključiti. To je jedna vrlo korisna opcija, zaista svaka čast Zhiyunu za tako nešto inovativno. Eto, to je. I sad ću pokušati da vam nasnimim ovu gesture control, takozvano, da vidite kako to izgleda i da zaključimo konačno ovaj video. Evo, međuvremeno sam resetovao i aplikaciju i sam gimbal i konačno sad radi, da kažem, normalno. Hvala Bogu, evo, record kad uključim, snima trenutno video. 2 put kad stisnem, to record dugme prebaci na foto režim. 3 put kad stisnem okrenut će ka meni, pa tamo da vam pokažem tu gesture control opciju. Evo ga, prebacio na mene. Jao, što sam lep. Sad ovako, znači stavit ću na video recimo, sa 2 klika. Evo ga. I sad, znači prvo pritisnete ovde na ekranu ovu ručicu. I sad je dovoljno ili da mu pokažete V znak, ili da mu ovako dignete dlan. I on kreće da odbrojava, našao mi je lice. Evo ga. I sada, kao što vidite, prati moje lice, kuda god da idem. Jako korisna opcija, zaista moram ih pohvaliti za ovo, zaslužili su, naravno. Jako korisna opcija, kada nemate ko da vas snima, snimate neki vlog ili šetate gradom i hoćete sebe da snimite, znači jako korisna opcija. Nažalost, ne može se zaustaviti tako što dignete dlan ili bilo šta, već morate ručno ili da prekinete snimak, ili da ovde stisnete kvačicu ovde, i dalje aktivna funkcija, kao što vidite, ako vidite, piše na ekranu Identifying Gesture. Znači, morate zaustaviti kompletno video da bi se to prekinulo i preporučujem da odmah to isključite, ako vam ne treba i dalje, zato što troši dodatno bateriju gimbala. Eto, to je to i ajmo sada na zaključak. I šta bi bio neki konačan zaključak po pitanju ovog gimbala? Pa videli ste sami. Znači, jedna sprava koja je mogla ispasti odlična, a zbog nekih sitnih gluposti nije uopšte odlična, ali je, može se reći, dovoljno dobro. Sad, ako vi možete da živite sa ograničenjima koje ste videli ovde, znači, to je jedna sprava koja uopšte ne košta previše, a koja vam može zaista podići neku produktivnost kada snimate mobilnim telefonom i zabavna je za upotrebu, onako za neke porodične, kako foto, tako i video snimke, omogućava vam razne stvari koje inače niste mogli. Znači, mene iskreno nervira prvo ovaj šraf, koji apsolutno nema nikakvu funkciju, iako tu stoji. Znači, nervira me što to landara, jel da, ne može se pričvrstiti. Nervira me i to što ne radi pravi takozvani pan follow mode, već morate tu da se dovijate, znači ta osa uopšte ne isprati potpuno da zadrži telefon po 90 stepeni u odnosu na podlogu. I na kraju ovi
softverski bugovi koji se dešavaju, ajde, to se dešava možda i zbog nešto starijeg telefona, mada ne mogu reći da je ovaj iPhone nešto stariji, stavio sam njega, a ne noviji koji imam, zato što je nešto manji i lakši, pa čisto da ne opterećuje previše motore, mada mogu oni dosta da i drže, ali imajte na umu, ako imate veliki i težak telefon, pogledajte koja je nosivost, zato što kada stavite na njega i futrolu i sve to, pošto verovatno imate zaštitnu masku i staklo i šta ja znam, onda mu još više povećate težinu, ali kada radite autokalibraciju, ako je prevelika težina, sam će uređaj to prijaviti. Pa znači šta na kraju da vam kažem, da li da ga kupite ili ne, to je sad na vama, mislim, cena je prilično pristupačna, tu negde oko 100 evra za ovaj combo paket, što zaista nije nešto previše. On lepo radi ovo što radi, to lepo radi. Ove mane koje ima, naveo sam vam, mislim da sam ih jedini naveo na celom YouTube-u. Tako da, eto, to su te neke mane. Naravno, prednost je ova svetlo dodatno koje ima i tako, mislim, unapređenje, uređaj i sve. Možda bi moj savjet bio da ipak sačekate Smooth 5 model koji je izašao, koji je i kvalitetnije izrade i siguran sam bolje radi, a nadam se da ću i njega imati na testu uskoro kada stigne, pa ću vam to i prikazati. Ako ste nestrpljivi, ako želite ovako jedan kompaktan model sa svim njegovim vrlinama i manama, naravno, to je na vama da odlučite. Hvala vam što ste izdvojili vreme da pogledate ovaj snimak, nadam se da vam je dao neke korisne informacije koje će vam pomoći u donošenju odluke da li je ovaj proizvod za vas. Još jednom vas pozivam da se prijavite na kanal i lajkujete ovaj video ako se svideo i do sledećeg puta ja vas pozdravljam. Ćao! A to je jedan vrlo popularan proizvod, Smooth Q3 Xeon Smooth 3, Xeon Smooth Pushing.